Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz vektora. Date su tačke B i S i vektor AB sa svojim koordinatama. Ako je tačka S tačka preseka dijagonala, potrebno je da odredimo temena C i D kao i dužine stranica AB i AD paralelograma ABCD. Dakle, za početak ćemo mi da nacrtamo jedan paralelogram. On se odlikuje time što ima dva para paralelnih stranica. Njegova temena će biti A, B, C, D i tačka u preseku njegovih dijagonala će biti S. Ta tačka S je tačka koja polovi te dijagonale, dakle dijagonale paralelograma se polove. Ovde u zadatku imamo puno stvari koje je potrebno da pronađemo. Ajmo za početak recimo da uzmemo da pronađemo teme A, koje koordinate ima. S obzirom da za početak ne znamo koje će koordinate imati, možemo da kažemo da će imati koordinate x, y, z, onda ćemo prepisati koordinate temena B, to će biti 3, minus 2, 0 i imat ćemo da vektor AB ima koordinate 2, minus 2, 2. Kako ja mogu da dobijem koordinate vektora AB koristeći se sa temenom A i temenom B? Pa mogu tako što im oduzimam komponente odgovarajući jedno od druge, znači oduzimamo x koordinate od trojke, oduzimamo x, pa onda ovdje imamo minus dvojku, od nje oduzimamo y, dakle bit će minus 2 minus y i na kraju imamo 0 minus z. To je naš vektor AB, a sa druge strane naš vektor AB i takav da on ima koordinate 2, minus 2 i 2. I onda izjednačimo odgovarajuće komponente, dakle 3 minus x treba da bude jednako 2, minus 2 minus y treba da bude jednako minus 2 i na kraju 0 minus z, odnosno samo minus z treba bude jednako 2. E sad ako je minus z jednako 2, kad pomnožimo sa minus 1 dobit ćemo da je z jednako minus 2. Ovde možemo minus 2 i minus 2 da skratimo, sa leve i sa desne strane ostaće nam 0, dakle dobit ćemo da y jednako 0 i na kraju da dobijemo ovde x, x prebacimo recimo sa desne strane dvojku sa leve, imat ćemo da je 3 minus 2 jednako x, odnosno x će biti jednako 1. Dobili smo koordinate tačke A, to su koordinate x, y, z, dakle 1, 0 i minus 2. Sljedeća stvar koju želim da uradim na primjer, jeste da nađem kolika je dužina vektora AS. Mi znamo da A ima koordinate 1, 0, minus 2 i da S ima koordinate minus 1, 2 i minus 2. Kako možemo dobijemo AS? Pa od S ove koordinate oduzimamo A, dakle bit će minus 1, minus 1, prva, druga će biti 2, minus 0 i treća će biti minus 2, minus minus 2. Dakle, AS će biti x ta koordinate minus 2, sljedeća koordinata y je 2 i ova treća je minus 2, ovo minus i minus daje plus, dakle bit će minus 2 plus 2, odnosno 0. Dobijemo da vektor AS ima ove koordinate. E sad, potrebno je da nađemo teme C. Za početak, pre nego što nađem teme C, ja ću probati da nađem koja je dužina vektora AC. Mi znamo da će AC biti vektor koji je duplo duži od AS. Znači možemo kažemo da je taj vektor AC jednak 2 puta vektor AS. Odnosno AC će biti jednak 2 puta vektor AS ima koordinate minus 2, 2, 0. AC vektor će biti takav da ima koordinate sve množimo sa 2, dakle bit će minus 4, 4 i 0. Sad kad smo dobili AC i imamo koliko je A, kako možemo dobijemo koliko je teme C koja ima koordinate? Pa ajde da kažemo za početak da ima koordinate x, y, z. I kako ja mogu da dobijem AC? Pa mogu da dobijem tako što krenem da oduzimam odgovarajuće komponente, dakle bit će x minus 1, x ta koordinata, y minus 0, y ta i z minus minus 2, odnosno to će biti plus 2 treća, to treba bude jednako minus 4, 4, 0. X minus 1 treba bude jednako minus 4. Dakle, izjednačavamo y minus 0, odnosno samo y treba bude jednako 4 i z plus 2 treba bude jednako 0.
Dakle, z će odavde biti jednako kad ovu dvojku prebacimo minus 2, y već imamo da je 4 i ovu minus jedinicu kad prebacimo postaće plus jedinica, znači to će biti minus 4 plus 1, odnosno minus 3. I dobit ćemo da c ima koordinate minus 3, 4, minus 2. Ajmo sada da nađemo teme d, ali pre nego što nađemo teme d, potrebno je da vidimo čemu je jednak vektor bs, jer imamo i teme b i teme s. Znači bs možemo dobijemo tako što oduzimamo s minus b. Prva komponenta ova od s je minus 1, oduzimamo od nje minus 3. Dakle, bit će minus 1 minus 3, sljedeće je 2 minus minus 2. 2 minus minus 2 i treće je minus 2 minus 0. Dakle, bs će imati koordinate minus 4, 2 plus 2 to je 4 i ovdje ćemo imati minus 2. Kako sada da dobijemo dužinu vektora bd? Znamo da je bd jednak dve dužine vektora bs, pošto tačka s polovi ovu dijagonalu, cela dijagonala je bd, a pola dijagonala je bs, odnosno bd će biti jednako 2 puta, umjesto bs pišemo minus 4, 4 minus 2, bd će biti jednako 2 puta minus 4 minus 8, 2 puta 4 8, 2 puta minus 2 je minus 4. Dobili smo koliko je bd i sad iz toga da dobijemo koliko je d. Pošto sad ne znamo koliko je d, ja ću staviti da ima koordinate x, y, z, a b znamo da ima koordinate 3, minus 2, 0. Čemu je jednak vektor bd? Dakle, oduzimamo, bit će prva komponenta x minus 3, druga komponenta će biti y minus minus 2, to će biti y plus 2 i treća komponenta će biti z minus 0, a to sa druge strane treba da bude jednako minus 8, 8 minus 4. Pa onda to izjednačimo, x minus 3 je jednako minus 8, y plus 2 je jednako 8 i z je jednako minus 4. Dakle, odavde ćemo imati da x jednako minus 8 plus 3, odnosno x će biti jednako minus 5, y će biti jednako 8 minus 2, y će biti jednako 6. Dakle, imamo da tačka D će imati koordinate minus 5, 6, minus 4. Dobili smo sada kolika je tačka D i na kraju je potrebno da nađemo dužine AB. Ajmo prvo da nađemo koliki je vektor AB, da li ga imamo. Imamo ga zapravo, vektor AB ima dužinu, odnosno komponente 2, minus 2, 2. Kako možemo nađemo dužinu? Dužinu možemo da nađemo tako što nađemo koren iz prve komponente na kvadrat plus druga komponenta na kvadrat i treća komponenta na kvadrat. Dakle, to je dalje jednako koren iz 2 je 4, koren iz minus 2 je 4, 2 na kvadrat je 4, minus 2 na kvadrat je 4, 2 na kvadrat je 4, dakle to će biti koren iz 12, a koren iz 12 je 2, koren iz 3. Ajmo sada da nađemo i dužinu AD. Dužinu AD možemo nađemo tako što oduzimamo odgovarajuće komponente, dakle minus 5, minus 1, to će biti minus 6, 6 minus 0 je 6 i minus 4 minus minus 2, to će biti jednako minus 4 plus 2, odnosno minus 2. Ajmo da nađemo kolika je dužina AD, to će biti jednako koren iz minus 6 na kvadrat plus 6 na kvadrat plus minus 2 na kvadrat. To će biti jednako minus 6 na kvadrat je 36, 6 na kvadrat je 36 i minus 2 na kvadrat je 4. To će biti jednako korenu iz 76, a 76 može se napiše kao 4 puta 19, odnosno to će biti 2 koren iz 19 i dobijemo da je to dužina AD. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.